Snimam te. Stani ovde pa da snimiš na veru. Da, čekaj. Ajde, napravi mesto, Dixi. A nije to opasno, Sima treba se kasnije da ga pustiš. Aj, skoči, skoči ti. Skoči, gdje je to na ovo? Vrat, stvarno ste likovi, majke mi, evo te, ja ovo nisam radio nikad. Da, mi nismo bili ovoliki. Aj, skoči, verujem. Brati, za ovo zlatna medalja, Neću, brate, beži s jeba sam. Ajmo mu se stala, kako mi ne odpušta. Aj, neko drugi sad. Evo ga, novi kandidat. Guraj ga do žbunje, Dixi, onda ga pušti. Ajde, to objasni. Živ je za malo. Da ga obrišemo, beži. Svaka vam čast, stvarno. Živ je za malo.